7 lajkova. Zapravo 6, ja sam 7. Nevjerovatno. Šta trebam više da radim? Em sam stavio najluđa slika ikada. Hashtag funny day, fun, sve zabavno, još i clickbait, sve živo ima. Slika lijepo, srećan sam. Ne znam stvarno zašto. A najbolja slika 17 lajkova. Mislim ni ta ne bi imao 17 lajkova, nisam rekao cijeli Robin i širo i uživo da lajkova. Hajde vidimo ovaj Cilistijan, evo šta on objavlja, evo. On ima 7.200.000 miliona lajkova. A šta? Mislim stvarno, tu svako može, uopšte nije ovo zanimljivo tim što šta? Mislim totalno Cilistijano, ko je uopće Cilistijano? Kao igra fudbal čovjek, da. Pa ja igram fudbal u školskom dvorištu sam igrao. Ne postoji uopće neki način da mi slika bude popularna. Ne postoji način, dođi nešto da mi predržiš policu dok kucam Excel pale. Evo samo da im daći više od 7 lajkova da se nakupi. Evo refreshujem i dalje 7. Ne, mora odmah pašće polica, nekoga će da povredi. Ajde, dobro, ajde. Što si toliko mržavela, nije mi jasno, ja u tvojim godinama sam bio bre aktivan, povuci, potegni, sve sam mogu, a ti? Daj se malo čovječe. Nije isto vreme, ćel, ne možeš sad upoređuješ ovo Pa vreme. mislim ne mogu da verujem, bez energije, trom si čovječe. I školu da uzmeš da učiš engleski, da učiš da prepišeš. Ovdje si lepio ovaj majmun ovdje kad si bio mali, sad moramo da prekrijemo ovim time. Juče kad bio Radiša ovdje kod mene u goste, kaže, ko ti lepio, ti ovaj mali lepio, sramota čovječe. Svi misle da imam najgoreg sina. Ovdje se derem na terasama, cijela zgrada nam se krsti zato što se non stop derem, ti nećeš da učiš. Moraš da budeš malo odgovorniji i pažljiviji. Ajde, bio si mali ovo, pa ajde mogu da ti oprostim. Moraš da držiš sad nešto. Ćao, tako si ovo? Radi ovo, radi. Ja sam samo 5 minuta kad stavio tu fotoaparat i ti si se već odolazio. Evo ti, pa sam ga pojeo samo da ga vidim. Pa nemoj da diraš moje stvari čovječe. Upropastio si mi tako dron, nek si dirao moje stvari. Ovo je fotoaparat moj, samo moj, niči više. Nemoj da ga diraš. Dobro, neću ti pojedem čoveče, aparat ko aparat, mislim. Ali nije zbog toga, nego si prošli put i razbio fotoaparat, čim si slikao svoje pišice i slao curama. Ti si razbio kad si ga bacio, kad smo čistili sobu. Vidi Lazare šta imam. Ajde, ti ćeš poslije... Vidi šta imam, vidi tvoj aparat za snimanje kurseva i slanje devojčicama. Ne diri to, alo. Polomio si mi telefon. To je kram bio, to je aparat. Nisam ja, nego si ti. Dobro, ajde, šta trebam da držim, zvao si me, ajde, ja držim dasku, ti ga kucam. Ne, ja kucam, ti držiš da, ja kucam. Kako ja da kucam, ja sam već imam 5 stepeničku čovječe, ajde, šta trebam, ajde, drži, jel tako da popričam? Pa kako ćeš tako, pripremi ekstere prvo čovječe. Ajde. Krivo ti, ne može krivo da ti uđe. Kad ubacuješ mora pravo. I da budeš to duži ekstra kako bi ušao lepo. Čekaj, beži, čale. Evo, ide. Ne valja kad je kriv, je. Završi smo, Lazare. Hvala ti što si mi pomogao, ali sad idi radi svoje obaveze, uči školu, kontrolići ću te da vidim šta si radio. Lepo sam ti rekao da neće sa 2 ekstra. Ajde, idi uči školu. Ajde, ja ću to da rešim. Zvaću Radišu. Ajde. Sad sam zaprišao ovaj fotoaparat da vidim koje sve slike mogu da slikam sa njim. Sad ću vidim na YouTube neke life hackove za to. I sad ću slikam super sliku s ovim fotoaparatom. Garant mu polica pade preko terase, garant! Jao! Garant popao laptop za školu. Garant je on sad pao preko terase. Mislio sebi laptop za školu pao preko terase. Mislio ti pao preko terase. Nego na zemlju da se polomio laptop. Si pao preko? Ma ne, ja nešto drugo je palo. Pa dobro, si ti barem popravio tu policu. Nisam popravio, mislio sam da ti je pao laptop čovječe za školu. Sad ću da popravim, ti uči već jednom školu, ceo dan nisi ništa učio. I izvuci tu majicu iz pantalona, izgledaš ko Rumun. Šta je ovo, voda? Šta kao da legne tu? Pa kako mi se onda se vidi kroz vodu? Šta da ubacim kroz vodu?
Pa da, mislim, sigurno bi napisao da ne može voda, znači sigurno može kroz vodu da se snima. Pa da, ajde, kažu, to je najbolji trik sad. Ajde, samo mi treba voda. Tako, imamo lavor i imamo vodu. Dobro, imamo lavor, a za taj vodni efekat, ovako, moram da bacim fotoaparat u vodu, mislim, kako su drugačije mislili. Oni su stavili baš neko lišće u klipu. Rekli meni lišće, nisam baš to van. A da, ali imam nešto drugo što je mnogo vrednije od lišća. Ovo je već isađeno, evo ovo. Kako prirodno. Nema dve strane. Mislim dobro, znači ne vredi 100 eura nego 50 eura. A za 50 eura mogu da kupim 2 albuma sličice u grad, još jednom da ne bude prenatrpano, eto ga. Sad treba samo da potopim fotoaparat u vodu i da kroz vodu slikam. Mislim je to te vodni efekat. Da, već će se vidi ovaj par, moram napraviti mjesta za kameru ovako. I tu kamera, da. Ajde. Zapravo pare samo za menju lišće, ne trebaju toliko da se vidi baš, ajde. Čekajte da vidimo da se snima. Da, trebam da slikam zapravo da snimam. Evo ovako, samo da slikam. Može. Sad moj huriće praviš, evo. Ajde. Čekaj, neka luda facka. Što se ne čuva ono kad slika? Samo je bre, što neće da slikaš, sad bre samo moj hurić izbacuje, ko da prdim. Zapravo može i sliko, čekaj da imamo. Ako imamo... Šta sad neće da se uključi, šta je bre ovo, neće da se slike vide. Ne znam šta je ovo. Ništa ne radi, šta je ovo bre, alo. Pa šta mu... Pa šta mu je što neće da slika? Jo, pa možda nema baterije. Jo, kuj sam rekao, dobro je. Čekaj, gdje je sad baterija? Evo, ovo je napunjena baterija, da ima da se radi. Evo ga, čekaj da se ne pomera, eto ga, sad bi trebalo da radi, jel da? Opet se ne čuje. Možda neće da slika što nema... Ma ne bre, što neće da slika? Vidi, ništa ne radi opet. Ao, pa dare moći da mu u svakoj mogućoj situaciji tehnika iza, nevjerovatno čovječe. Ovo još ja to fotoaparat, ko zna šta ga radio, deka guro. Aj bre, taman sam mislila ću da imam dobru sliku, da ću vam pravim vodeni efekat, on me tehnika iza. Žali Boževi 100 eura. 50 eura. Samo još jedan ekstra duzno. Šta će fotoaparat u vodi? Šta će fotoaparat u vodi? Jeli? Lazare, šta će fotoaparat u vodi? Ma znam bre da je tvoj, ali samo sam teo jednu sliku da slikam, rekao morat će da bude dobar fora sa vodom, ali naravno ti ko zna gde si ga stavljao i guro, pa logično da ne radi, evo sad prvo ne radi uopšte. Trebaš da ga popraviš to si kod radiša, ne znam stvarno šta sam radio, a ti on pao preko terasa. Ništa mu nisam radio, kao što vidiš, samo sam mu za jednu sliku, ništa. Mislim, možda bi ovaj 100 eura, možda se malo... Mada ne, zašto bi to bilo? Ništa ja nisam radio, znači trebaš da popraviš to. Šta će moj fotoaparat u vodi, čuješ šta te pri...